prilog i za moj deo epidemiološki je jako bitno posla. Mislim da vas informišem samo kratko da je epidemiološka situacija uobičajena, da su respiratorne zarazne bolesti u porastu, crevne respiratorne zarazne bolesti u kolektivu. Ukoliko ima mislim da veoma romskom nasilju, da je epidemija počela krajem avgusta, prijavljeno za bolesti potreban povrat, u stvari da će biti poznato. S obzirom da nam predstoji zimski sezona za kvalitetu posla,